prvo što predstavlja veliko zadovoljstvo i čast da budem deo nečega kao što se već godinama unazad odvija, kao što vidite sami. Organizacija ide sama po sebi, sve u redu, bitno je da se družimo i to je to. Moliko Poločarije Milan Sokolović za sve sledeću godinu. Meni je čast da preuzmem Poločarstvo od mog druga, brata i prijatelja, da nastavim tradiciju, da se družimo, da proslavimo sve u zdravlju i veselju i to je to.